imao smo planove da obiđemo još neke lokacije, ali zbog epidemiološke mera smo se opredelili da imamo prvi susret samo u gradskoj kući, razgovarali o temama koje naravno pokriva resorno ministar Dmitrović, ali ono što je u opisu poslali nešto što i grad Novi Sad radi kao lokalna samouprava, dotakli se od osnovnih demografskih podataka, broja broja dece, pre svega prečkolske dece u školama, mera populacijne politike, šta je ono što grad radi dodatno ili šta grad može pomogne. Zamolio sam ministra da podeli sa nama iskustva, pošto je bio sa predsednikom Republike i na ovom samitu u Budimpešti, kakve su očekivanje predviđanja svih partnera naše države, da bi sagledali šta je ono što Srbija treba da radi ili kako se drugi odnose prema tom problemu. Interesantna su ta iskustva pre svega Višegradske četvorke, ali bio gospodin Pence koji je bio potpredsednik Sjednih država u prethodnom mandatu, slušati neko ko dolazi sa američke političke scene, nešto što nas dotiče apsolutno. Naravno, dotakli se pitanja populacije u prigradskim, selskim sredinama, dotakli se i cele Vojvodine malo razgovarali zašto je problem Severnog Banata ili Zapadnog Bačkog okruga ili delova i Južnog Banatskog okruga, koliko je to sve izazovno, koliko je teško zadržati ljude na teritoriji cele Republike u svim delovima, ili ono što svi nazivamo ravnomerna regionalna razvijenost, a to se naravno direktno odražava i na broj stanovnika. Razumeli smo neke poroke od ministra da šta bi trebali možda više da radimo, pre svega da kao grad stimulišemo više rađenja drugog i trećeg deteta, da u tom delu budemo više angažovani, da gledamo kako pomognemo, jer tu je ono, to je polje gde se najčešće porodice lome posle prvog deteta, da li će ići na drugo i treće dete, odnosno da li će se proširiti njihova, domaćinstva, odmaćinstvo na suporodice i puna podrška i ministru vlade i državi Ja tu nemam nikakav politički problem, mi želimo u fokus da stavimo pre svega prava porodice. Mislim da tu nemamo ni promil razlike između nas dvojice u smislu da se isključivo ili pre svega forsira individualisti, individualistički koncept, egocentrizam, pitanje samo individualnih prava, a da se porodica, zajednica gotovo briše, stavlja na margine i banalizuje, čak se ljudi ohrabruju da ne veruju u porodicu i da to doživljavaju kao neki bukvalno relikt prošlosti, nešto što vas sputava u nekom vašem životnom daljem putu, da ne kažem, profesionalnoj karijeri. Za mene je to potpuno besmislica. Ja verujem da potomstvo porodica jeste nešto najviše i najlepše što može da se desi i da moramo biti fokusirani na podršku porodice, odnosno pre svega porodice sa više članova domaćinstva. Ovo je naš prvi susret, ja sigurno da ćemo imati još mnogo sastanaka po ovim pitanjima, želimo da budemo uključeni kao grad, radujemo se budućem popisu, a želimo da Novi Sad bude kvalifikovan u punom kapacitetu, promenio se broj stavnika Novog Sada od poslednje popisa 2011. U odnosu na taj popis mnoge mere nam se određuju, da kažem mere pod znacima navoda. Želimo da dobijemo novi, realan pregled broja stavnika u Novom Sadu, očekujemo značajno povećanje, obzirom da broj birača, mislim da nam ide skoro na 335 hiljada. Onda vidite koliko je to se promenilo ili povećalo odnosno na popise iz 2011. godine. Zaista mnoge teme smo se mnoge teme smo otvorili, mnoge teme smo se dotakli, razgovarali i nadam se da ćemo biti aktivni kao grad partneri u onome što država radi po ovom polju. Još jednom dobrodošli.